Trebali smo najpre da preuzmemo brigu za kontinuiranu medicinsku edukaciju, na kraju zbog toga smo se i udružili u jedno ovako respektabilno udruženje, znači da neko ipak o nama vodi računa i nama je bio cilj da svake godine obezbedimo barem 20 bodova, što je optimum, da bi se na godišnjem nivou obezbedio dovoljan broj bodova za relicenciranje u sedmogodišnjem periodu. I ove godine, kao i prošle, mi smo obezbedili 30 bodova, tako da su mnogi od nas mogli da biraju na koja će predavanja ići i koje ih zapravo zanimaju. Da samo podsjetim, u februaru mesecu imali smo sjajno predavanje o uticaju fizičke aktivnosti na prevenciju hroničnih nezaraznih bolesti. U martu mesecu smo imali kurs prve kategorije u oblasti psihijatrije. U aprilu smo imali gostovanje našim kolegama u Dimitrovgradu sa tri predavanja koje su takođe nosila 6 bodova i podsjetit ću vas još jednom, to je zaista bilo jedno izvanredno i nezaboravno druženje koje ćemo svakako ponoviti. Već u maju smo imali predavanja profesora Elezovića i profesorke Bose Trifunović na temu anemije i tromboembolizma, a u junu smo imali predavanja u Izidorskom centru koja se polako pretvaraju u nekakvu tradiciju, znači treću godinu zaredom, zato što su u stvari spojena sa izletom koji posle toga organizujemo. September je doneo jedno izvanredno predavanje o farmakogenetici i farmakoterapiji. U oktobru smo imali predavanje u saradnji sa Slavija Medom, a 1. novembra izvanredno predavanje iz istorije medicine i ponovo je tu dosta nam pomogla istorijska sekcija Srpskog lekarskog društva. Međutim, ako mi je u onoj prvoj godini utisak bio ono pošuvljavanje koje smo izveli i dovoljan broj bodova koje smo obezbedili, ako je prošle godine utisak bio to što smo doveli kongres kardionefrologa u naš grad i to što smo Nurduru donirali pola miliona, ne da bi se završilo gradnja dečijeg onkološkog odeljenja na klinici u Nišu, već da potaknemo druge darodavce, jer je bio jedan veliki ćorsok, falilo je 10 miliona. I mi smo zaista uspeli da posle toga ljudima obezbedimo u roku od 2 dana, oni su prikupili preostala sredstva i mislim da su sve to nekakvi potezi i događaji na koje zaista treba da budemo ponosni. Međutim, ova godina je zapravo donela, čini mi se, nešto najbolje, nešto na šta svi mi zapravo treba da budemo ponosni. A to je naš povratak Srpskom lekarskom društvu, jer u ovom trenutku, Ljubinko je ovde pored mene, mi imamo rekordan broj članova.